Svađale se, između nas je bilo sve i svašta. Znači, zakopale smo ratne sekire i mislim da nema potrebe, da nema potrebe više da se ponavljamo. Zato što smatramo i ona da. I ja. Ćuti, Miki, ja sam ćutala kad si ti pričao. Ne, kaže, grlo me boli Mizaru, i ne mogu da vičem. On kad ima jedan iz Kupinova, kad ga neko laže, on kaže ovako. Alo, dozvoli da ja kažem. Znači, nema potrebe da ponovo pričamo neke ispričane, priče koje su dosadile i Bogu i narodu. Kada sada znači, možete da se volite. Stavile smo tačku na to. Znači, ovo je novi reality, nova priča. Nije me žena uvredila, ja nju nisam uvredila, nemam nikakav problem ovde sa njom i nema potrebe. Što se tiče... Koga doveo, što kada se tiče... Ja alo, ćuti ti. Ne, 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 ja bih samo da kažem da su i na prošloj farmi Jelena i Saška bilo, Jelena, da, i Saška bilo dobrim odnosima i idemo sada na drugu temu, nastavljamo sa nekom drugom pričom. Izvoli Ivana. Dobroveče svima. Imam pitanje za Kristinu. Kristina, dobroveče i tebi. Moje pitanje se odnosi na tvoj razgovor sa drvetom mudrosti. Kada te drvo pitalo da prokomentarišeš to što je Sloba polomio prst i povredio ruku, ti si rekla da misliš, rekla si s kim si takav si i da se on sa tobom nije tako ponašao i da njegovo ponašanje u stvari vrlo, da na njegovo ponašanje vrlo utiče osoba sa kojom je. Pa bih zamolila i tebe za komentar, a kasnije i Lunu i Slobu. Dobroveče prvo svima. Samo daši Miki. Dobroveče svima u studiju. Pozdravljam moju porodicu. Jeste, pričali smo o tome. Samo završe ovaj, pa ću da govorim. Bori brata, Miki. Miki, bori brata, duva mi čoveče, šlug je bol. Očigledno nam Jelena ne treba da bi imali opet, da ne mogu da izgovorim šta želim da kažem. Jeste, pričali smo o tome, pošto drvo me je pitalo, zašto sam rekao to, drvo me je pitalo da li je to uradio zato što je, da li to može da utiče na njegovo ponašanje neko ko je pored njega. Ja sam rekao da, naravno, zato što svi se mi prilagođavamo, što sam i rekla isto drvo, tu svi se mi prilagođavamo osobi sa kojom smo i sa jedne i druge strane, tako da normalno da nisu iste situacije i normalno da ne imamo istu vezu i normalno da sa mnom nije bio takav, ali... Rekla sam da se prilagođavamo jednom drugom, tako da to je to što se čuva. Rekla si s kim si takav si, citiram, tačno. Da, rekla sam sa kim si takav si, zato što smatram da osoba pored koje si utiče na tebe, da li pozitivno, negativno, na promjenja raspoloženja, da li imate svađe, nemate svađe, da li imate dobre odnose, nemate ljubavne gestove i tako dalje, sve to zavisi od osobe sa kojom si i kako to utiče na tebe. I stojim, mislim, to je sasvim normalno. A pre nego što Sloba i Luna ustanu da daju svoj komentar, ja bih ti pitala šta ti misliš i kako ocenjuješ njihov odnos? Kako bi ga opisala? Nezahvalno je sada ja da govorim o tome. Stavljate me u neprijatnu situaciju, ali reći ću, evo, smatram da okolnosti i ovde desimo utiču da iz tebe izvuku ono najgore. Tako da ne mogu da kažem da to, Luna, ne teraš ti njega da on to radi, on to radi sam. A što sam onda ja kada kažeš ti si tako? Ne, ja kažem za to da osobe, vaše svađe, to utiče na to. A u ostalom utiče i cela ova situacija ovde, te iznerviraju 30 osoba i onda dođe nekad... Pa naravno, ti to znaš i sam. Osoba, da. Dođe 30 osoba i to je kapisla koja eksplodira, tako da... Moguće da je i to, ali što se tiče njihovog odnosa, mislim, oni se malo vole, malo se mire, kao i svaka veza, ali opet verujem da najlepše trenutke provode u najgore situaciji ovde, tako da to je to. Mislim da mi nisi konkretno odgovorila na pitanje. Pa ne mogu da konkretno odgovorim zato što ja nisam sa njima, ne ležim pored njih pa da znam tačno kakav je njihov odnos. Ono što ja vidim jeste da cijela ova situacija utiče loše na njih i to je moje mišljenje.
Sloboda ne zna da iskontroliše nešto, utiču na njih razne spletke koje drugi rade. Oni su se posađali oko kampanja koja je radila Saška, jer je ona reka kako je Nikola, što nema veze sa vezom. Mislim, se svi smeli tome. Ja sam čak Nikoli rekla, nemoj se pecaš na to, jer on je isto dečko se nije želao da ima problem sa Slobodanom. I to su neke stvari na koje se oni pecaju, njih dvoje. Ja sam komentarisala ono što sam videla. To mene ne zanima, jer ja smatram da to uopšte nije. Pa ne zanima me zato što sam ja sama rekla da to nema veze sa vezom. Evo, ja sam mogla da nastavim tu priču. Ne bih ja baš rekla da nema veze sa vezom, s obzirom da Nikola se približio i spava tamo do njihovog kreveta. Samo da se razumemo, to uopšte nema veze sa vezom. Evo, ja mogu sad da nastavim tu priču, da kažem, jeste, videla sam, ali nisam videla, samo da završim. Ja ne znam, jedino ako se ti osjećaš pederom, ako si peder. Ne, uopšte nema. Ja sam žena i ja znam da je Luna zaljubljena u Slobodana i uopšte nema veze što on sedeo pored nje. To su totalno nebuloze. Ja sam ovde, to vidim. Ljudi, možda gledaoci gledaju drugačije, ali mi vidimo ovde i to nema nikakve veze. Ja vidim drugačije od tebe. Samo si ti videla to. I Žiža. Ti mene hoćeš da ubediš u to. Ne možeš. 30 ljudi, ne. Ne možeš. Uglavnom, mogla sam da nastavim tu igru i da kažem da sam videla nešto što nisam videla. Ja smatram da to nije tačno. Jednostavno, oni se pecaju na te gluposti koje ne trebaju još da ih drmaju ni u kakvom smislu, jer oni treba da se iskuliraju od ostalih ljudi, ali na njihovo odnosno utiče. I ja sada nemam šta njima da pomažem, ali neću ni da odmažem. To je fazon. Ostanem neutralna, zato što me zaista to ne zanima. Mene to ne zanima. Ja sam rekla da će Bog to da odredi šta će da bude. Neću ja da određujem. Neću ja da pravim njima spletke, neke koje nemaju veze sa vezom. Ti si mnogo fina. Pa ne, meni je to totalno nebolo da ja njima pravim spletke. Došla si čak da ih braniš ovde. To ćeš ti da odradiš. To mene ne zanima. Ja sam tebi rekla da mene to ne zanima i to je to. Ja sam rekla, ja stojim iza toga da normalno s kim si takav si, ne kažem u fazonu da je ona kriva, mislim, njihova svađa je kriva i njihova nesposobnost da se odbrane upravo od Saške i od milion ljudi koji utiču na njihov odnos. I zbog toga oni treba da se drže zajedno. Njihov odnos da je čvrst, odnosno da je Slobodan čvrst kao muškarac, ne može niko da ga poljulja. Ne da to niko može. Ne i moj brat i moju vezu ne može niko poljuljati. Ako u toj vezi sve funkcioniše kako treba. Nije tačno. Ja moram ponovo da odredim Slobodana, jer Slobodan se nalazi... Slobodan se nalazi u situaciji... Ti je različite pripune jedan čupan dlakavi. Ti zoliko treba kada. Pusti, Miki. Slobodan se nalazi u situaciji gde je, naravno, u najtežoj situaciji bilo koga od vas, jer on rastrzan između Lune, mene, cela situacija, ne u emotivnom smislu, opet da se razumemo, nego ovako, cela situacija je taka kakva je. I normalno da njemu nije svejedno i normalno da se iznervira i on, i pritom utiču na mnoge svađe ovde, ja potpuno razumem. Ali, što sam rekla, da, stojim iza toga s kim si takav si, ne u tom negativnom smislu, ali smatram da osoba koja je pored tebe treba da ti pomogne baš u ovakvoj situaciji i mislim da bi oni trebali da pomognu jednom drugom u tom smislu, a ne da se pecaju na takve gluposti. I zbog toga smatram da jeste na neki način, naravno, oboje su krivi, naravno, Slobodan, on je to uradio sam sebi, nije ona njega udarila. Ali, u svakom slučaju, ne bi trebali da se pecaju na to i ne bi trebali da uopšte razmišljaju šta drugi ljudi govore i to je to. Ja sam rekla, ja ne mislim ništa dobro o tome, ja sam sama rekla da ja mislim da to neće opstati, ali smatram da nisam ja tu došla njima da odmažem, niti da pravim spletke, drugi ljudi to rade, ja sam se sklonila, hoću da ostane neutralna, pogotovo zato što zaista tu nije bilo ničega i zaista nikako sedeli se jedno pored drugog, pa šta, sedim ja pored milion ljudi i družim se sa Miljanom non stop, pa šta sad to treba da znači. Tako da nisam došla ja nikome da odmažem, niti da pomažem, pogotovo ne da pomažem, mislim da je to potpuno glupo, a sve će samo da se odvije kako treba da se odvije i to je to. Hvala. Evo ti da sam odgovorila kako treba. Mogu da zamolim samo Lunu i Slobu za komentar? Naravno. Znači ti prvo, ali? Evo, ja ću prvo. Dobroveče svima u studiju. Dobroveče. Pa ovako, poštujem Kino mišljenje, ne mogu ja, to je njeno mišljenje i ja ga poštujem, naravno to... Ne mogu da je promenim to što ona misli. Nije tačno da ja... To je, dosta ljudi ovde komentaraše kako ja loše utičem na njega, ali ovo neko on kaže šta misli o tome. Ja sam prva ta koja je protiv toga da se nešto udara, da se histeriše, da ovo da ono. Ja mislim da sam to i dosta puta i rekla.
Iako ja sam ta prva isto koja ume te kako da histeriše i da udari i tako to. Ne sebe, nego nekoga, nego nešto uglavnom, da. Tako da, stvarno, ovde je toliko teško, toliko negativne energije, kao što je Kija rekla, milion nekih svađa utiče na tebe, nebitnih oko tebe, skupiš tu neku negativnu energiju i onda na kraju se to slomi na, nažalost, na najdražu osobu, oko mene to slobi uvek, ispoljim te neke negativne misli i energiju i žao mi je zbog toga. To veče je bila žurka i Nikola meni je tu dva puta prišao. Totalno nešto nebitno oko krompira, pričali smo o krompiru. Slobi to što je nije zasmetalo, nego posle neke naše gluposti, neke bukvalno, ne znam šta se tu desilo. Nešto sam se nazove zakačili i to je ispalo da je zbog toga nastao problem. Ja sam ispala tu malo kriva jer sam ga, nisam ga provocirala, nego nisam znala da pričam lepo sa njim, nego sam ga onako malo peckala i govorila mu da ne znam kuda ovo vodi, da ne znam da ćemo moći da ostanemo zajedno, da ovo da ono, i njega je to iznerviralo jer je pomislio da ja sumnjam u njega i u našu ljubav i eto, zato se završilo ovako. Meni je jako žao, ja sam rekla da smatram da sam ja kriva donekle što se ovo desilo. Tako da, ali ne mislim da daleko od toga da ja podržavam to i da ja želim da on da bude u ovakvoj situaciji u ovom stanju. Meni je jako krivo i eto, zamolila sam ga, obećao mi je da neće to više da se dešava. I eto, nemam šta više da komentarišem, onako slobo kažeš šta vam želim. Eto. Meni je samo krivo, ne krivo, nego mi je malo glupo što konstantno ljudi pokušavaju mene da predstave kako ja ne znam šta radim. Svi su udarili, svi su to radili. Na meni se slomila koja jer sam ja ispaštao, jer sam ja udario nezgodno i slomio svoju šaku. Ovde su ljudi se sekli, ovde su ljudi udarili u staklo koji su mogli sebi nogu da odseku. Znači, ono, ja sam udario, ovaj udaro glavom u zid. Znači, prvo, gospođa koja je ovde 15 puta imala fizički kontakt, ispoljavala agresiju, ona meni je pričao o agresivnosti, znači to neću dozvoliti nikad u životu. Prvo večer stukla macu, gađala ženu čašom. Znači ovde postoji... Kada imam problem sa nekim i kada imam svađu, u afektu se uradi svašta. Koja svađa, tek ušli u realiti, nismo 5 minuta bili, lebe mekani. A ti ne znaš pozadinu, pošto si glupa. Glupanderu jedan čupavi majmune. To je nešto drugo, Slobodan. Zašto si čoveka nazvala čupavi majmunom, sram se bilo. Tebe sam nazvala. Znači, kad u afektu nešto uradiš, to onda drugo. A ti iz čista mira po kozadku... A ja nisam u afektu, ti si bila tamo i videla si. Po drugi put to radiš. Po šta, ja ću dođem opet šlevu. Kad sam ja sebe povredila? Kada? A ti povrediš druge, to je problem, ja povredim sebe. Pa to je negde normalnije. To je negde normalnije nego povrediti sebe. Važi, ja to ja neću povrediti druge, ja ću povrediti sebe. Ja da sam neko povredila, ja bi bila namre. Dobra, ajde, pusti me, završim, bre. Da, aha, aha. Ajde, pričaj. Samo ću reći da ovde postoji bar 15 ljudi agresivnijih od mene, da ovo uopšte nije nikakva agresivnost. I to je bio afekat, ja sam tako odreagovao, ko zna zašto, bio sam nervozan, ko zna. Možda sledeći put neću, možda i hoću, ne znam, ne mogu da obećam zaista. Ja sam obećao da neću, ali... Alo, ja uopšte nisam imao problem sa ljubomorom. Ja sam rekao Nikoli šta je meni zasmetalo, ja sam prišao njemu za stolom i sam rekao, prišao sam mu tamo, rekao, ja sam zaista to, ako niste videli, mogu i da ponovim. Meni uopšte nije problem da ponovim celu priču, ako želite, naravno, ali ja sam to sa momkom rešio, rekao sam mu šta mi smeta, šta mi je zasmetalo. Na kraju uopšte nisam ni udario rukom u sto zbog te priče, nego jednostavno zato što nisam mogao da dođem do reči od Lune i ona jednostavno ponavlja jednu istu rečenicu. Ja nisam mogao uopšte da je objasnim šta sam hteo i eto tako u afektu sam udario, bez veze sam odreagovao, ja ne mislim da sam odreagovao dobro. Pogotovo sad kad vidimo, donosimo, kako se zove, da sam mora operišen ruku i tako neke gluposti. Naravno, ću pozivati moju porodicu da ne brinu da je sve okej. Da prokomentarišem ovo za Kristinu, što je rekla, ne kapiram. Rekla je prvo s kim si, takav si, da sam udario, a onda je juče rekla da sam to radio isto u braku. To je malo kontradiktorno, onako. Rekla da se tako nisam ponašao s njom, pa je rekla onda da sam ja udario rukom u, ne znam, u zid i tako neke. Meni je to malo kontradiktorno. Ja se ponašam isto, identično, znači idem srcem uvek. Nikad u životu nisam nikoga napao prvi, nikad u životu nisam nikoga povredio, ni verbalno, ni fizički prvi. To što sam tako odreagovao i to sam jednom možda u braku, nismo mi bili još u braku odreagovao tako bez veze. I to uopšte nije bilo zbog nje, bilo je zbog nečega sedmog, što se sve nakupilo, naravno doprinula je i ona.
ali to s kim si takav si, naravno Luna, ja mislim da ona uopšte ne utiče loše na mene, niti ja na nju. Ovde, ako je neko prošao sve i svašta ovde, to smo ona i ja. Ja sam rekao da ću se truditi ovde u svakom trenutku da njoj olakšam život ovde, jer vidim da je mnogo teško i meni je naravno postalo mnogo teško zaista, ali opet konta da se ja možda malo psihički jači, iako padnem nekad i ja, mislim da je to potpuno ljudski i normalno. Ne znam šta bih dodao, zaista, nemam neki hvala komentar. Hvala ti, ne treba ništa, samo bih ti rekla da se ne porediš sa drugima i da se nadamo svi da se to više neće ponoviti. Naravno. Mislim na to hvala. Da naučiš sebi. Hvala vam. Hvala. Sljedeće pitanje za nekog od vas ima Darko Tanasijević. Darko, izvoli. Hvala Dušice, dobroveče za drugari. Moje prvo pitanje večera...